Kolega Marić je samom jutru najavio knjigu Tajna se zove Erih Šlomović i ono što je nama jako drago i zadovoljstvo i čas što su sa nama ovoga jutra i autori ove knjige Leon Poglašek i Slavko Pregol. Dobro jutro i dobro nam došli. Večeras u 6 sati je promocija u Višoj turističkoj školi, to je pored studentskog grada, pored restorana Džakarta. Biće tajne o falsifikatima i jednoj umetničkoj sceni koja nije poznata nikome u Beogradu, ni narušenom Jugoslaviji. I dobro jutro, naravno, želimo, to je sveći dobar dan, našoj dragoj Brankici Sebastijanović glumici, koja ima takođe jako lepe vesti, posebno za one najmlađe. Brankice, dobar dan. Dobar dan. Šta ti najavljaš? Brankica naša uspavana lepotica. Da, uspavana lepotica se razbuđuje. Sad ne spavam, sad sam dobra. Da, mi igramo predstavu Uspavana lepotica u Sava centru 30. decembra. To je, ne mogu kažem da je samo predstava, više muzičko-scenski spektakl, zato što ima dosta songova i imamo i neke balerine koje začine celu tu predstavu. Koje naprave potpunu sliku jednog dobrog spektakla. Da, to je koreograf Ana Ivančević je napravila stvarno divne koreografije i onako bajkovite. I igramo standardnu priču, bajku Uspavana lepotica koja je svima poznata, ali je... Evo, Saša Joksimović je princ. Jeste, Saša Joksimović je princ. Evo, ti si lepotica. Ovo sam ja, ja sam lepotica, nećete verovati. Evo, lepotica je zaspala. Zaspala, ona spava, ovo je jedna divna uloga, moram da priznam. Pripreme su bile. Ovdje je princ spava. Ovdje je princ nešto. Evo, spavam opet. Tako da je... Dakle, dečija predstava u pitanju, ali u svakom slučaju, iako je dečija predstava, takođe i za roditelje koji... Apsolutno, meni bi bilo jako zabavno, ja mislim da gledam, zato što je dramatizacija drugačija, dosta je duhovitija. Željko Hubač je radio dramatizaciju i dijalozi su vrlo zanimljivi i mislim da postoje čak i neke, to smo mi interno naravno radili za nas, nešto što je nama bilo duhovito, što će prepoznati samo roditelji, tako da apsolutno... Tako da ima za svakoga po nešto. AM je nova godina, dakle tačno kada roditelji nisu sigurni. Pa onda dođu tu, ali ima Deda Mraza na kraju? Ima Deda Mraza. Pa znala si. Prosto bi bilo nerealno da ga nema. Jeste. Ima Deda Mraza, će biti posle predstave i bit će neko druženje sa njim i neki poklončići. Ja imam karti i jedva čekam. Eto, baš se radujem. Onda ćemo se videti. Koliko decu je predstava? Za svu decu. I ovu malu i ovu veliku. I za odrasle koji se osjećaju kao deca. Tako je, apsolutno. I koji dovode svoju decu, je tako? I koji dovode svoju decu i unuke se za sve. Apsolutno. Evo, ova knjiga izazvala je veliko interesovanje na sajmu knjiga. I tema je priča legendarnog Eriha Šlomovića, koji je bio saradnik Ambroza Volara, jednog od najvećih kolekcionara u Parizu, koji je lansirao najveće umetnike 20. veka. I Šlomović se pojavio neposredno pre Drugog svjetskog rata, organizuje jednu izložbu u Zagrebu. Onda je u tim dramatičnim vremenima nestao sa svojim slikama i te slike su pronađene u jednoj željezničkoj nesreći posle Drugog svjetskog rata. Završile su u Narodnom muzeju, neke su završile u nekom sefu u Parizu, pronađene su, ali dobar deo kolekcije je nestao i sada su neki ljudi kopirali te slike. Te slike su stigle do najvećih svjetskih muzeja i to je otprilike priča iz ove knjige. Šta je ovdje istina, šta je roman? Je se ovo desilo uopšte? Roman je pisan na realnoj osnovi. Znači i učesnici su realni i priča je realna. To sve se je stvarno dešavalo i vic je u tome da kolega Poglašek je učestvovao u toj priči, znači priča ide iznutra. To do sada nikad nije napravljeno. Ali on jedini je živi učesnik ove priče i nije uhvaćen. Ovi su i uhvaćeni i onda im se nešto desi. I znate šta se dogodi kad dođete kod Marića u jutarnji. Sve izađe na videlo. Da. Sve izađe na videlo. Ne, tako da vic je u tome, neki su me pitali šta to znači da su dva autora. I ja kažem, Leon je autor priče, ja sam autor teksta. Jer on je učestvovao u tome iznutra i ja sam onda
tu dao neku formu. A kako ste vas dvojica se upoznali? Kako je došlo do uopće ove saradnje? Ma to je bilo jako interesantno. Ja volim likovnu umjetnost i prolazim sve galerije. I prošao sam i pored Leonove i on kaže, pa vi ste pisac, je li tako? Ja kažem, jeste, ako dozvolite. I on kaže, ja imam jednu interesantnu priču, pa smo onda seli, on je pričao, ja sam dobio ovakve uši i rekao, e pa to je roman, nešto. To je roman. Onda smo započeli, tako da je od prvog susreta do danas... Kako ste Leon, ti imaš jednu od najčuvenijih galerija na ovim ex-jugoslovenskim prostorima. Pojavljuju se često tvoje izložbe po turističkim destinacijama u Beogradu, Picasso, raznih najslavnijih umetnika sveta. Ljudi ne mogu da veruju da oni to vide svojim očima i otkud neki čovek sa ovih prostora da ima takve stvari. Pa, nije to tako teško kupiti. Krajem krajeva, to što smo mi izlagali, većinama su bili grafički radovi. Znači, to su vrednosti od 1000 pa do 10.000 eura po komadu, otprilike neke čak i više do 50.000. I sad ako imaš sreću kada kupuješ preko interneta na raznim aukcijama po svetu, desi se da kupiš vrlo povoljno i na taj način kada skupljaš i onda se sklopi ta izložba, toliko dela, a na kraju krajeva nešto i pozajmiš, nešto dobiješ i desi se onda izložba koja ima neku težinu, koja je više opusa umetnika može da prikaže i tako. Ali evo ti si obišao najčuvenije privatne. Evo ovdje vidimo, to je prilog sa aukcije Šlomovićeve zbirke koja je nađena u Parizu. Njegovi potomci iz Izraela su ovdje dobili uglavnom te slike, a ovo je Erik Šlomović. Da. Gdje su završile te slike koje su se našle u nekom sefu banke i preživali su nekoliko dece? Pa što su bilo u tome da preživali su zbog jednog razloga jer ih je Ambroise Vollard već stavio tamo i Erik Šlomović. Znači, to su bile najveća dela i najbolja dela. Pošto banka Societe General nikad nije dobila honorar za čuvanje tih dijela, je posle toliko i toliko vremena, zbog bednog računa od otprilike 5000 eura, je dala slike na licitaciju. I prodale su se, mislim da za 44 miliona, tako nekako otprilike. I onda su se tužili, logično. Kome to pripada? Evo i deo Šumovića, policija iz Beograda je naša advokate, nisu ništa dobili, nego potomci koji su iz Izraela su dobili dobar deo slika, a Šumovićeva kolekcija koja je stradala u toj nesreći vozova u Srbiji za vreme okupacije je završila u Narodnom muzeju. Ali šta je bilo sa tom drugom kolekcijom koju je uzela? Mi ne znamo ko, ni da li UDBA, da li mafija, da li je uopšte postojala ili su to radili naši vešti falsifikatori. Ona je prodata i nalazi se u Svetskim muzeju. Pa, ima više teorija. I čak je i UDBA napravila izveštaj, pukovnik UDBA, o... To je Bora Nešković, čovjek koji je prvi pisao. Kako je nestala, šta se s njom desilo i tako dalje. Tu ima više teorija. Jedna teorija koju ćemo danas isto da predstavimo večeras na toj prezentaciji. Tu je i jedna od, da je i Mimara bio umešan. On je bio blizak sa Titom, bio je blizak sa Geringom, bio je blizak sa nomenklaturom ono vreme nacističkom koja je kupovala... Ne, on je meni rekao da njega to ne interesuje. I da posle Renoara ne postoji umetnost, da ga je interesovao samo do impresionista i do Renoara. I, znači, ovo klasično renesansa i to ga zanimalo, a ovo ne. Čak je i meni davao neke stvari, kaže, nosi ovo džubre, kaže, iz kuće. Tako mi je davao i Šagale, tako mi je davao vrlo zanimljive slike. Donesite to, da vidimo. To je najzanimljivije. Kolega Mariću, imamo poslednju vest
koja je sada upravo stigla. Kosovo dobilo ministarstvo odbrane. Krenulo glasanje o vojsci Kosova. Srpski poslanici nisu u sali na sednici kosovskog parlamenta. Danas je sa 106 glasova za i jednim uzdržanim glasom ministarstvo izglasano ministarstvo odbrane preneli su prištinski mediji. Ovo je samo jedan od koraka ka izglašavanju vojske Kosova, a kako prenose prištinski mediji, srpski poslanici nisu u skupštinskoj sali. Na sednici, kako je ranije najavljeno, biće usvojeni zakon o bezbednostnim snagama Kosova, zakon o ministarstvu odbrane Kosova i zakon o službi o bezbednostnim snagama Kosova. Osim Srpske liste, sve ostale parlamentarne stranke i koalicije podržavaju transformaciju BSK. Evo, u ovako dramatičnim vremenima se obično pletu ovakve priče. Šolmović je krenuo sa svojom zbirkom posle pada Pariza, mislio da će sačuvati tu zbirku, da neće biti rata u Jugoslaviji. Međutim, izbio je rat, on je stradao u Holokaustu i te slike su bile sakrivene, onda su spakovane u voz, onda su pronađene. Znači, svaka ovakva situacija plete neku priču sa umetničkim slikama i sa vrednostima. Jeste, i sa drugim vrednostima. Mislim, krajem krajeva... Evo, kad su izbili ratovi 90-ih, počela je trgovina, sizale su Šumanovići, Konjovići iz Zagreba, Paje Jovanovići, odavde su odlazile slike Račića, Emanuela Vidovića, raznih hrvatskih slikara i to je, znači, što je gora situacija, to je veća trgovina i... Istina, to je jedan moj dobar prijatelj, veliki stručnjak i novinar. Rekao i poimenovao je tu stvar Milan Zinajić, čuveni. Izdavač. Izdavač, jeste. On je rekao, to je etnično čišćenje umjetnosti. I najveća, u stvari, greška je, jer smo mi sami očistili bivši prostor sa slikama koje smo voljeli. Jer su u bitanju bile samo pare, a ne ljubav do tih slika, očigledno. Jer slika sa kog prostora je tamo najviše i vredi. I tako su Slovenci završili u Sloveniji, Srbi u Srbiji, Hrvati... Svi su etnički očišćeni. Tako je. Ali evo, u Višoturiškoj školi, pored restorana Džakarta, pored studentskog grada, večeras u 6 sati. Večeras u 6 sati. Ti kad nastupaš? 30. decembar, Sava centar, Uspomena Lepotica. Možeš ti još jedan put doći da to najaviš. Da proverimo da li će... U nedelju u domu, u kombat dvorani, da se navikrem na novi naziv, ali te nekarata više nema. Ne, ne, ko to ne da, to je dom sindikata. Ja stalo dom sindikata. Ukoliko bude otvorena nova predstava, Brankica će opet biti naš gost. Hvala vam najlepše što ste bili ovoga jutra naši gosti.